vedrije strane. Evo, na primer, ne znam, evo, na primer imate Perut. Ne kažem, ali možda neko ima Perut. Mislim, naravno da se neće javiti. Ne vidi se odmah da znate i to sve. Ne, mislim, nije to nešto strašno, ono, kad čovek ima Perut. Mislim, jes malo luzerski, ono, znaš, ali nije smak sveta, znaš. U situaciji da imate Perut, mislite na ljude koji uopšte nemaju kosu. Šta bi oni dali za tih par masnih dlaka s belim trunčicama, a? Jel' tako, gospodin? Pa. Tako da ako nekome treba belo večeras, to je to. Nemoj da se smeješ ti, dečko, kada sam rekao belo, nisam mislio na ono belo. Sve u redu. Ima bre tih glupih pitanja, jebote. Ste provalili to? Tipa u školi, kada dođe profesor i kaže,